Njorka u Los Angeles posle 6 godina i mnogo toga, naročito što se tiče života u Americi. Je toliko prošlo, znači da mi je neko priko naši devojaka, ja sam šokirana da je to stretch leg, znači noge su im 300 metara, ja ne znam. Ja sam ja tu malo kraća, a ne pojačavam noge, mislim da je sad na određenu pozu gde je toliko udarilo na ego. I pitate se da je to prava odluka svaki put kad je teško. Ko nije na steroidima, može lijepo da prođem. To mi nije jasno uopšte, stvarno, možda ajde ok, spredala. I čas uzdržavala sam se dugo zbog zelene karte. 30 dana da odgovorim, iako ne da mi šalju na depresivni sud koji mi se čeka, će li mama i tata za mnom i gledat. Svašta nešto, to ću verovatno za zelenu kartu da pričam na kraju videa, zato što je dosadno. Ume da bude dosadno ako ljude ne zanima, a ume da bude vrlo zanimljivo. Ima jako puno za pričanje. Završila master iz ekonomije, marketing. Marketing major, major in marketing, sazino kako se daže na srpsku. Zaboravila sam. Nakon toga dolazim u Ameriku i čeka me spektar svačeg nečega da se borim i da radim, da se rađujem i svašta nešto. I ulazim polako u fitness kao izduvni ventil i način relaksacije da budem bolje. I ulazim u to neku priču fitnessa, počnem da se takmičim i o tome ćete čuti isto. U nešto u ovom videu i malo više u drugim videima kad budem detaljnije pričala i o takmičenjima, i o treninzima, i o ishrani, i o diplomama, i o obukama, treniranju drugih ljudi i tome svemu. I na kraju mog programa koji izlazi u aprilu. Snimamo se, evo ga, kućni studio iza, još uvijek fali par neke stvari, ali snimamo se, gledat će prelepo, jedva čekam i svašta, svašta tamo čekam, ću pričati o tome. A do tad se ćete odgovoriti na pitanje, nemam pojma kako sam najva sve dala, da li ste razumeli za šta ja sam, ko sam, šta sam uglavnom. Ja sam Milica, dobrodošli na moj kanal. Ako želite da kako god ćete ide, kliknite što treba. Kliknite, zapratite, podržite ili ne podržite, kako god. U svakom slučaju, hvala što ste što gledate i krenimo sa... ...deš i koliko dugo ti traje trening. Ko jedem, iskreno jedem dosta. Znam da dosta, sad to je jako diskutabilno i mislim da je vrlo nezahvalno pitanje jer devojke jako greše što kopiraju jedne druge i što jedu koliko neka druga jede. Znači neću ja sa mojih godina, mojim iskustvom u fitnessu ili nekog ko sam 4-5 dana u teretani da jedem isto kao devojka, isto mojih godina, isto moje genetike, ali nije dugo u fitnessu nego što se kaže nju bi i tako svašta nešto. Nećemo jesti isto. Ili sve da jedemo isto i da isto treniramo, ne mora da znači ćemo imati isti rezultat. Zbog toga je jako zahvalno imati trenera. Ja obožavam naročito da radim s devojkama 1 na 1 jer vas ja pratim iz prve nedelje u drugu do 12. 15. i znam i učim ja uz vas kako vam se ovo ponaša i kakva vam je genetika, kakav vam je metabolizam, kakva vam je etika, tehnika i sl. Tako da je jako nezahvalno odgovarati na ove pitanja, ali recimo da sam ja oko 2000 kalorija sad trenutno, za neko će to sad zvuči stravično, ogromno, ali ja stvarno em trošim kalorije, em ih koristim na pravi način, a to je u svrhu treninga jer želim da izgradim telo na određen način, planiram takmičenje za bikini kategoriju, sad koja titula će biti tada, ne znam, sad ću ići u top 3, to mi je nekako cilj. To je u decembru i ono što ja moram da izgradim do tada, odnosno u većem, jeste kvadriceps, što mi je zapravo kvadriceps najveća manjim, odnosno vrlo sam uska i mala i ono što ja imam genetski jeste ta neka guza, tu moram da kažem, moje telo je takvo da kad se goji meni mast uglavnom ide guzom. S druge strane, ako se odlučite za bodybuilding i neko ko želi da se trudi, se razvija, ta genetika je možda super kad neko posmetra sa strane, ali za nego ko se bavi fitnessom i hoće da razvije mišiće, ja baš nemam najbolju genetiku za to. I stvarno moram puno da jedem, da se trudim, da izgradim te noge koje će opet biti manje naspram svih ostalih na bini. Ali znate šta, trudim da budem najbolja verzija sebe. Sad kad posmatram slike sa prvog takmičenja 2017. i ovog posljednjeg, to su dvije različite osobe i toliko toga je naučeno usput. Sasvim sve vrijeme mi smo bili zatvoreni ljudi i godinu dana teretanu nisam videla. Ako sam u okej formi i našla sam druge načine kako sebi da otežam trening, da to bude kao challenging, odnosno ne znam kako bi to radila, ali znate što hoću da kažem. Ono što možete,
šta vam se pruža u tom momentu morate da iskoristite i nađete najbolje načine. Ja sam zadovoljna kućnim treninzima i svojim i što drugim preče apsolutno nikada. Ja uglavnom šetam ili ja volim tako nekim low intensity cardio i mi sve to skroz u redu. Iako sam imala period gde kada sam se ubijala na kardio jer mi je neko rekao da to treba da radim i apsolutno ubila svaku svoju obilinu na telu i prirodnu i onu što sam ja sama napravila u teretani, ja sam je onda i ubila. Tako da ja nisam kardio, ni fanatik, ni fan. Ono što je meni jako strašno je da ljudi dalje misle da ako jedu uveče će se ugojiti. Slatko ili fast uveče je to katastrofalno. I tako neke gluposti. Ja ne mogu i dalje da verujem da ljudi toliko godina veruju takve stvari. Ste vegan ili ste paleo, šta god da ste, nebitno je šta ste, bitno je da ste u kalorijskom deficitu. Morate biti u kalorijskom deficitu. To je kraj. Da bi imali weight loss kao rezultat, odnosno da bi gubili masti. Da li je bitno da li ćete tu planiranu čokoladicu ili planiranu pastu koja vam je plan ishrane pojesti u 8 ujutru ili u 10 uveče za taj vaš jedan dan? Apsolutno nije bitno jer vi treba da ste u kalorijskom deficitu. To je to. Se to zalepiti ta hrana, ne lepi se hrana zato što ste to pojeli 10 uveče i kao, aha, sad ću se zalepiti jer je 10 uveče i to je to. Ono što dobijete na planu ishrane, ako vam je neko izračunao 1500, 1800, 2000 kalorija, apsolutno je nebitno prvo kojim redom ćete da pojedete tu hranu, apsolutno je nebitno. Nebitno je da se tu pastu ili taj hleb ostavili za večer ili za doručak. Neki ljudi prosto ujutru, što sad da kažem, znači nisu morning person i ne mogu da jedu ujutru, to je potpuno u redu, onda jedite kasnije, isto kao što neki ljudi neće treniraju ujutru, nego će treniraju uveče. To je sasvim u redu, znači vama treba ta energija prije tog treninga i posle treninga, znači sasvim u redu da uveče jedete. Ja konkretno jedan pred spavanje, evo iskreno da vam kažem, ono što me ubijalo za... Radila sam 6 šovova, ubijalo me kad vagnem gladna, ne mogu da zaspim, em sam gladna pa mi je mučenje, em ne mogu da zaspim pa mi je mučenje, znači sutra će biti neispavana. Lijep omiljeni obrok ili obrok s ugljenim hidratima kada sam stvarno niskim kalorijima ostavljam baš pred spavanje. Napuni mi se stomak, ja sam srećna, lijepo zaspim, odmorim se, sutra sam u stanju da treniram itd. Uopšte nije bitno da jedete. Znam što sad mnogi ljudi neće složiti sa mnom, pa kako ovo zbog spavanja, zbog ovog, zbog onog i tako neke stvari. To je druga priča, kogod će mi se obrati, nije bitno, bitno sa kalorijskom deficitom. Ove. Ali je moja guza fake, da li sam nešto stavljala, neke injekcije, neke gluposti, to nije tačno. Čak mislim da ću naći slike mene kada mršam i kada sam za takmičenje. Drugo takmičenje je radila 16 nedelja, nenormalan kardio i bila na jako niskim kalorijama, pa sam izgubila svako obliduba, pa sam vratila. Znači, da odgovorimo mi na to pitanje, ne, nije, to je moje i genetski, a ono što sam dosta uradila na moje zadnjici jeste trening i to je masovni trening, odnosno stvarno dizanje veće kilaže. Ne možete da budete gladne i ne možete da budete niskim kalorijama ako želite da imate taj tu sočnu zadnjicu koju zapravo verovatno želite, čim postavite tako pitanje. Ako ste jako, jako lean ili mršavi, ili kako se to već kaže, ne znam, zato nešto mislim, vi ne možete da imate puno tog salceta tu gde treba da bude, treba da jedete i treba da koristite te kalorije, tu energiju hrane za trening, pogotovo za trening gluca. I verujte mi, dajte sebi godinu dana, godinu i pol, nekom treba dve, nekom treba manje, malo manje. Ako jeste dobro, imate dobar strukturni plan kako da dođete određenog izgleda, će se vaša nedelja treninga posveti izgradnji određenog dela tela, verite mi da bi bili jako iznenađeni kako vi možete da izgledate, kako to savršeno može da izgleda i da se razvijate i da jačate, ne samo fizički, nego mentalno, jer svako to prelaženje na novu etapu u treningu, podizanje malo više, pa učenje tehnike, pa poboljšanje tehnike, pa neke cake, pa onda skapirate se obrake kako najbolje da sve to upakujete i isplanirate. Vi postajete osoba koja je ono level up, idete dalje i dalje, dalje se razvijete. Druga. Dosta ljudi me to pita,
ne. Da, tu jeste da se promene uvijek dešavaju. Sve će se promijeniti, mišljenje će se promijeniti za 50 godina, sve, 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 iskreno, styling, sve. Ne znam će promijeniti ovo mišljenje, možda da, možda ne, ali konkretno mi daje neku čudnu slobodu, vjerojatno mentalnu, da se, ja se osjećam dobro, smislu, znate kako, što god vam se dešava, prosto u Srbiji nisam imala prilike da se na ovakav način borim kao ovdje, odnosno u Srbiji. Šta vam se desi, izgubite posao u Srbiji, mislim da meni bi se to desilo, tako da ne mogu ništa kažem za druge ljude, ali znam da su mi mama i tata tu, da imam krov nad glavom, uvijek mogu kod njih, verovatno bi dan danas živjela sa njima, mislim da li bi, ne znam, ali prosto znate da vam je neko tu i da imate neko pokriće i ne morate toliko da se borite koliko morate se borite ovdje. Znači ja ovdje ne mogu da odustanem, ovdje ostala bez posla, ja moram da ga nađem, jer s druge strane daje slobodu, jer toliko različitosti, različitih nacija, mentaliteta, kultura na polju. Ovdje svuda i ovdje svako gleda svoja posla i to me toliko prija što me ovdje komšija neće suditi ako ja, evo, ja sam konkretno u pijami, što me ovdje komšija neće suditi ako sam ja sad u pijami izašla sa peškirom u ne znam čemu do prodavnice, mene nikad neće ljudi ne pogledati. Mislim, ovdje ima neko ko dobacuje zato što je žensko na ulici, ali prosto, ta neka sloboda što svak gleda svoj posla i čak na, ja ne znam, ali u Srbiji ja samo čujem neke negativne komentare, neke negativne priče, bar opet pokušaj se ogradim od ljudi koji su negdje u mojoj blizini. Nešto pročite, si pročitao neku knjigu, si nešto naučio, si popričao sa nekim ko ne priča tvoj jezik, si popričao sa nekim ko nije tvojih godina. Primjer potpuno plastičan. A to je kad ste u srednjoj školi, sad ste u nekoj ekipi koja je glavna i bitna i vi pijete svako večer ispred radnice, to smo mi nekad radili u srednjoj školi i fakultetu. Nema ja nikim svoj para i onda sednemo ispred ŠK i pijemo vino iz tetrapaka. Mislim, ljudi, priče su bile strava, je sad recimo da sam ja u tim godinama i odem popričam sa nekim koji je, ne znam, u krugu sportista ili neko sa fakulteta koja se bavi određenim biznisima ili nekim kao što god neki ima svoj mali biznis. I ako shvatim da je u njihovog svijeta i naučim nešto novo, moj mozak će početi malo drugačije da radi, ja ću početi da vidim nove horizonte. I onda ova ekipa koja sedi ispred klupice i dalje pije to vino i priča iste priče svako večer, meni ta ekipa više neće biti zanimljiva jer sam ja vidjela nove horizonte. E, tako je meni Srbija, da budem iskrena. Obožavam je. Ja da čekam da opet mogu da dođem i da dovedem neke svoje ljude, pogotovo neke devojke od Evropu, mislim da je prelepa i da je Srbija prelepa, da su ljudi prelepi, ali nekako stojimo u mestu i to mi smeta i smeta mi što ćemo pre radije da uzmemo da komentarišemo i da gubimo vrijeme na to, nego što ćemo uzeti nešto da napravimo, neko, nešto, bilo šta u drugu. Evo ja sam, kako krenuo ove COVID, stvarno sam izgubila i posao i sve i počela sam samo da radim online i ima toliko opcija za online posao. Za neke male biznise, pa neko 102-3 mala sa strane biznisa, može sve to, pogotovo može vama da bude super tamo, nego meni ovdje što mi je renta nenormalno skupa, pa mi ne može pokriti sve troškove, bo moram da radim još nešto, još nešto, još nešto. Pričat ću o tome, ako vas bude zanimalo, samo napišite komentar da li vas zanimaju ti neki online biznisi koje bi preporučila, ali ne bi se definitivno vratila, upravo zbog tog primjera. Osjećam se bukvalno kad se vratim, kao da sedim i dalje s istom ekipom na glupici, pijem vino iz tetrapaka, nemam ništa problem sa vinom iz tetrapaka. Ali priče su prosto, ne zanimaju me jer me zanima nešto novo i sveže, zanima me neko ko je pun duha i volje želje da nešto napravi i ko neće da prokomentariše, ko je prošao pored. Me nešto drugačije jer sam ja u nekim drugim pričama i jako. Ne, osuđujte, mislim, to je vaše razmišljenje, ovo je moje, samo da se ogradim, a to je da stvarno ima odličnih ljudi odande, pogotovo neke koje sam upoznala samo preko socijalne mreže, žao mi što ih ne znam lično. Naravno mi mama i tata, mama ne može dočekati da mi sprema sarme i da mi sprema sve što ja volim i da bi stavio krevet, da ne brine gdje sam spavala sinoć, pošto sam stvarno ljudi imala milion prilika da moram da spavam u parku i da ne znam gdje ću i da ne mogu da platim rentu i ljudi svašta nešto, da otaknete dno, da isšamara vas. Da se nije to desilo sa Zelenom, vjerovatno bi bila u Novom Sadu već, gdje šta god, ali sigurno bi bilo ono što
se uvek trudim, meni je slava 9. januar i želim da mojima budem tu u kući, evo sa svježim, ali ove godine nisam mogla, evo kako ti je. Da ne znači mjesto gde si bila. Ja sam iz Novog Sada, obožavam i prelepi, prelepi Novi Sad, malo moram priznati, u posljednje vrijeme mi je Beograd odličan. Što se sve izgradilo i napravilo, ma nemam reći. A najlepše mjesto koje sam izvojit ću nekoliko, bila sam u Tajlandu 2018. Pozdrav mog druga iz osnovne koji tamo menadžeriš na jednom ostrovu, menadžeriš nekih hotela i lijepo nas je primio i dočekao na jednom od ostrova. A osim je obilazila još neka dalja ostrova. Fantastično, fantastično iskustvo. Moram priznati, sam Bahamijama oduševljena. Da sam mislila da ljudi malo preteruju, ali boja tih plaža, to je pogled na plaže i na boje, mi je bilo ono kao ja sam u nekom filmu, ovo se ne dešava, neki filter ispred sebe. Definitivno mjesto gde planiram, pored Los Angeles, da živim još par mjeseci, da probam, da vidim, da osjetim. Havaje, Havajima sam oduševljena, ja sam bila jedan put, planiram, trebala sam da idem za rođendan prošle godine, ali se desio COVID i nisu dozvolili. Nadam se će ići ove godine i da ćemo snimati i vlogovati. Otvorim definitivno ne bi preporučila da se odlazi, ali će se uskoro otvoriti. Onda bi iskreno rekla, znači cimajte me, zovite, pišite, nikakav problem. Uvijek postoje način i mučite. Uvijek kažem, koliko da ima nešto u Srbiji da je dobro, bilo što da imate. Ako imate neki porodični biznis, ako imate stan i kola i nije vam loše, opet zavisi u kojim ste godinama, nisam sigurna da li biste bili spremni da radite najniže poslove i da s njima budete ok, da se dalje borite. Onda ste jako gladni, onda dođete, onda... Uvijek sam sanjala, uvijek sam znala da neću živjeti u Srbiji. To se desilo, ljudi moji, sve jednog dana koliko već prošlo. I da sam sad konačno negde, iako ne imam tu zelenu, sad opet da se osjećam ono ok, da se osjećam kao da pripadam ovdje, jer mi je dugo trebalo da se adaptiram. Takmičenja bi ostavila to za neku posebnu temu, jer da pričam uopšte o fitnessu, generalno i takmičenjima i onako šta je iza scene. Bikini definitivno ne mora da ima taj hard look i definitivno neko ko nije na steroidima može lijepo da prođe. Ne kažem da to nije nemoguće u drugim federacijama, naše noge ne moraju biti toliko line, odnosno tolike vidljive mišiće, oni vole da vide taj pun glut, vole da vide punu nogu. Pritom najveća razlika je taj neki luksuzni izgled, bikini nije isto, moj bikini toliko sija i toliko je velik i glamurozan. Hoće više kao neku reviju da vide i kao show i više su okrenuti nekom marketingu za razliku od ostalih federacija. Da pozirate kako god želite, postoji par nekih pravila, to je samo kad se okrenete, ne smije da budu raširene noge i da se kao trčite, ne želite da vide što je skroz ok, ne želite da vide tange što je skroz ok. I sve ostalo treba da bude izgleda kao da se na nekom fotoshootingu. Uvijek ako se takmiče tu i spremaju se za to takmičenje, definitivno mogu da žive na tom kao lifestyle-u i da se hrane, jer to ne podrazumeva tolike restrikcije kao za druge federacije. Ili recimo ako pričamo o nekim drugim kategorijama, definitivno fitness kategorija, oni stvarno moraju da budu na vrlo niskim kalorijima dug period i da odgrade mišiće, da imaju mnogo masovnije mišiće od bikinija. Sada i evropsko, jer u evropskom često pobedi devojka koja je malo petit i mislim da imam neke bolje šanse nego ovdje kad se takmičim sa mnogo većim ženama. Mislim kad mi dođe neka Brazilka ili neko, ljudi moji, ja ne mogu se poraditi s tim nogama nikako. Ali ne mogu da izađem opet, ne mogu da idem na to takmičenje. Vidjet ćemo što će biti za sad, je plan Atlantic City jer je ovdje, a nemate puno pro showa. Imate puno showa generalno toku godine, ali su uglavnom da izlaze amateri. Ali prvo šovi možda ima 4-5 toku godine i onda imate neke van zemlje i ovo što je zemlje, to je to. Da objasnim, ako recimo sad odlučite, hoćete da mršavite, ako u prvoj nedelji vi apsolutno sve izbacite, šta mislite koliko dugo ćete biti sposobni da izdržite na toj dijeti, znači manje nedelje dana? Suština isto kad se ja spremim za takmičenje, ako sam jela 2500 kalorija, moje kalorije će polako, znači polako će se spuštati, krenut ću od 2400, 2300, 2200, ja trošim nenormalno na treninzima, neaktivna sam i tako dalje. E sad, kardio je jedan od instrumenta na koji način možete postići weight loss, odnosno mršavljenje. Kardio je šetnja i to je nešto mi prija i što mogu, što sam malo prije rekla,
da održavam i da radim apsolutno svaki dan svog života, mogu da odem s prošekam 30 minuta, ali tako. E sad povećam kardio samo mesec dana pred takmičenje, jer se ja već spremam 12-16 nedelja i hodanje ima toliko benefita pogotovo. Te stvari kada čujem, hoću da izgradim guzone, da ne pojačavam noge, mislim, molim, ne razumem. Naših devojaka koje stvarno vole da su premršave, ja lično ne preferiram. Uvijek sam žela da imam neke mišiće. Ja natočite u Ameriku, ovdje pa s druge strane nešto totalno drugačije, da su devojke baš juicy, oble i velike i šta. Ja sam negdje između, ne pojma, opet volim da imam lip stomak, s druge strane ne volim se pretjerano mršave, želim taj tu nekom snoću kuze i da imam taj neki ženski izgled. Tako da, prvo sam se vređala, nekako tako nešto pitaju, s druge strane, ja razumem da neko ko nije u teretani i nije probao nešto izgradi, ne može da razumem. I pogotovo da je stanem u određenu pozu gde mi noga ispred, gde sedim na tom kuku, kada istaknem recimo taj desni glut koji mi je recimo jači od levog gluta, to izgleda, stvarno izgleda kao lopta i stvarno sam napravila oblo i razumem da može da deluje da je veštačka ili nešto dodato, apsolutno ništa. Imam i slike kad sam bila mlađa, da ću reći dosta ljudi se predstavljaju potpuno drugačije nego što jesu i ono što moram priznati, mislim, stvarno ima Photoshopa i svega na socijalnim mrežama, pogotovo kod naših devojaka, ja sam šokirana s tim što recimo, ajde ovdje dodaju, ne znam, kukove, dodaju guzu, ali naše devojke izrazito rade to stretch leg, znači noge su im 300 metara, ja ne znam odakle vam te noge su moje izbosne i smanjače, ali ja sam ja tu malo kraća, ali ljudi moji, brate, šta su ti, kakve su to noge, šta je to? I te neke faze izdeformisane brade, do, mislim, ne znam, a pritom znam da su to devojke lepe, videla sam neke uživo, neke nisam, neke na TV-u ili što god. Ne, normalno je koliko patim od toga nečeg s njim. Šta god koga čini srećim i da lepo legne da spavaju. Da li si radila nos? Često dobijam pitanje da li sam radila nos i to mi nije jasno uopšte, recimo. Pošto moj nos stvarno, možda ajde ok spreda. Ja imam tu neku dimenziju, nije malo si on krivi kada pričam i šta znam, mislim, vidi se kost ova tu neka. Tu imam kost, pošto znate da ona glavno nima ove kosti, to što ja znam. I znam da je to trendy. Naravno imali bih noseva lijepo urađenih, ništa protiv. Da. Ok, šta god. 168, trenutno koja mi kalaža iskodnijem podme, ja se uopšte ne verim, ja pratim tijelo i gledam kako mi zajedaju mišići i ono što treba da povećavam i da napredujem, tačno vidim što mi je nerazvijeno, gde sam mala, malo sam uvijek nekako lijeđa, nisam našto, nemam neke ruke. I takmičenje, to su kvadricepsi, znam da moram na tome da radim, guze, ok, može od bolje i pojačat ću i malo nazad još. Radimo sve u tome, ali to apsolutno nepotrebno meriti. Ajde, odnos vam dana. I šta se dešava? Ja sam dobila prvu zelenu u 2016. Zelena vađe 2 godine, onda pa svaka šaljete dodatne dokaze da možete dobiti trajno. Ja sam to uradila, to nešto nije prošlo kako treba, 2018. Tražili smo dodatne dokaze, to izgleda nije prošlo kako treba i nakon toga ja godinu po dana čekam odgovor, nema nikakvog odgovora. Ništa, ja zovem ništa. I odlazim u Srbiju, vraćam se iz Srbije. Ovo ono, ja sam tu imala kao papir koji kaže da mogu da putujem dok ne dobijem nekakav odgovor za tu drugu zelenu. Da bi ja saznala prošli februar 2020. marta da sam, ja nisam pojavila na intervju. Tako sam bila u Srbiji leto 2019. Zapravo su oni poslali meni pozivni intervju na staru adresu koja je menjena nekoliko puta online, nekoliko puta preko telefona. I čak imam ono, kao dokaz da se ko zna ko je za toga radio i koliko ustanova ti papiri prođe, odnosno kancelarija, što ja znam. Ispada se ja nisam pojavila na intervju u augustu 2019. Ja se selim za Kaliforniju u februaru, odnosno krajem januara 2020. I tu se već šuška da će se desiti taj COVID restrikcije, što ja znam. Ja kako sam ušla u novi stan koji treba sada opremim, prazan stan, znači nisam našla, nosila namešte iz njega, šta da ga nosim kad će mi neko uštedi skuplje nego da ga ovdje kupim. I sad ono moram da opremam novi stan i stiže mi to da mi je ovo odbijeno da se nisam pojavila na intervju i da imam mjesec dana da odgovorim na to ili otvorim ponovo slučaj
ili pokrenem novi ili sam deportovana. Ljudi moji, kreće COVID, zatvaraju sve. Kako slanje, kakav sud, sve se zatvara. Ja odlazim kod advokata i advokat 10.000. Aha, novi slučaj iz početka. Međutim, svi COVID je zatvoreno. Treba da dajem otiske prstiju kao da me FBI proveri. Sve je zatvoreno, ljudi. A imam kao mesec dana da odgovorim. Naravno, moj slučaj, dok se sve nije skupilo, meni, ja sam papira poslala u avgustu. I naravno da je u Njujorku sud pokrenuo 30 dana, nisam ništa odgovorila. A ja sam za imigracijenu slala posebno za novi slučaj, ali su ovi u Njujorku već poslali to za sud. Sud je naravno bio zatvoren, što mi je o tome. Prešla sam ovdje u downtown, u novu zgradu, konačno sam u nekoj nove kulturnoj zgradi. U momentu kada vam je zelena odbijena, vi gubite svako pravo. Ne važi vam radna dozvola, nemate zeleno, ne možete napustiti državu, čak vas deportacioni sud. Znači ja sam na početku i na nuli, debeloj nuli, i to mi je toliko udarilo na ego, moram priznati, i što radim. Odlučujete živjeti u inostranstvu, vi se odlučujete da ste daleko od svojih, to je vaš izbor. Da se borite ovdje za nešto i ostavljate porodicu i s tim se nosite non stop. I pitajte se da li je to prava odluka svaki put kad je teško, i znate da kad je teško, tada je vrijeme da budete još jači, da se još više borite, ali opet samo imate u glavi da li je to vrijedno i šta znam, da li je taj vaš san pravi san, jeste se istripovali ili šta znam. Preko takmičenja moj stric je umirao od raka i ja sam se spremala i sa papirima, da pošaljem papire za prvu zelenu, bila sam migrant, nisam mogla da napustim državu. I to prvo takmičenje sam posvetila njemu sam rekla, ulazim u fitness tim, želim da se bavim, želim da se promovišem kroz takmičenje, bit ću potpuno iskrena da jeste na neki način i promocija. Očinja, ne mogu da izvinim iz zemlje, ne mogu da ga vidim. I fitness mi je pomagao da se režim tih nekih negativnih emocija i da probam da osnažim i da njemu obećam i šta znam. I recimo kad sam prvo izlazila na scenu i znala da će oni proglasiti ko je osvojio, roditeljima poslao poruku, ovo je za njega i bilo je za njega. Dokažete sebi nešto drugo, ali ljudi koji se takmiče imaju razne levele i slojeve zbog čega to rade i zbog čega. I kad nisu motivisani, odlaze, odrade taj trening. I ima tu jako puno slojeva priče, ali vremena naravno postaje lakše i postate bolje, znate više informacija, znate prepoznate lažne ljude, lažne situacije, lažne prilike i svašta nešto. Ide dalje, borba traje stalno i svima je borba stalno i zapravo te borbe su dobra stvar, se onda razvijate, postajete jači, jer da nije tih borbi, ako vam je sve okej, sve vam je dobro, to znači se ne razvijete, to znači da se previše u komfortnoj zoni, da ste ušuškani i ako ne idete napred, zapravo idete unazad, to što stojite na mjestu.